Nadaleko se čuje glas da se u špajzu Dane Nedeljković može pronaći šarolika zimnica, kolekcije slatkih, kiselih i slanih đakonija. Dana živi u Koceljevi, mestu poznatom po festivalu zimnice. I ove godine će svoje proizvode izložiti na sajmu. Ja to volim da radim i idem za rukom. A malo ovako, pa ako neke dinari zaradim. Ja volim kad to napravim i kad spakujem u teglu, ja to volim da pogledam kako to izgleda. Volim, pa onda okrenem, pa namestim s druge strane, pa vidiš koliko ima. Pune su police slatkog od kivija, šljiva, trešanja, latica ruža i divljih jagoda. Neke od njih začinjene su orasima. I sve će se to naći na Daninoj tezgi. A da tezga bude još privlačnija, ove godine izvučen je još jedan recept. Prvi put sam videla salatu sa grožđem kod jedne drugarice. I ovako sam, začudila sam se kako li to sad izgleda grožđe ljute paprike. I onda sam ja to probala i meni se svidilo. I sad sam rešila da napravim ove godine. Ovde idu paradajz paprike, pa onda idu ove ljute, pa belo grožđe i tako do vrha i nalije se. Grožđe poprimi ukus paprika, blago ljutne, a i ovih paprika poprimi ukus. Pored tegli sa novim specijalitetom, na štandu će se naći i tegle ajvara, šarene salate, tikvica, filet paprika sa šargarepom i belim lukom. Ove zlatne ruke zimnicu prave već 41 godinu. Ja sam završila ugostiteljsku školu i kuvar sam, za kuvara sam završila kuvarske. I onda, eto, to ide zajedno. Ja vama kažem da za zimnicu nema zime. I mlade domaćice se interesuju se kako se to radi i gledaju na zimnici i pitaju šta je ovo i kako se sprema i sve super. Mislim da neće zamreti to. Da se tradicija čuva, dokaz je i to što festival zimnice posljednjih godina ima sve veći broj izlagača. Posetioci kažu da se sa ovog festivala ne vraćaju praznih ruku, ani praznog stomaka. Ove godine, 25. i 26. septembra, uz bogat program održat će se još jedan sajam zimnice.